svadbi kod Ša, kažu, pale u trans, Anita i Matora najveselije kod Ša na svadbi, pokazala da im u braku samo cvetaju ruže. Hoćemo prvo brak Anita i Matore da prokomentarimo. Pa to je medijski brak, znači to je napravljeno. Kako medijski? Pa medijski, samo napravljeno za medije i to će pući jako brzo i to je nerealna stvar iz razloga što nije prirodno da dve žene budu u braku. E pa to smo htjela da vas pitamo, istopolni brak, u ovom slučaju njih dve su poznate pa nam je nekako javni primer. I kad smo obrađivale ovu temu, mi uopšte nismo znale, kada su rekla da će se venčati inostranstvo, mi smo zaista pomislile da je to neko dalje inostranstvo. Onda smo shvatile da se to desilo u Crnoj Gori, pa da je to region. Pa nismo znali da naše braće u Crnoj Gori toliko imaju gej populacije i da toliko neguju te gej brakove, ali očigledno je sve izašlo na videlo. Jer zna se, kad neko počinje izdaju, onda počinju sve stvari da izlaze na površinu. Mislim, izdaju u vidu bratskih naroda. Za mene, ja imam tri tetke u Crnoj Gori, sedmoro ostalo braća i sestara. Nećemo politiku, pričamo o politici, nego je tamo zapravo dobro, ali, leglo. Dobro, ali mnogo šta? Više u Crnoj Gori, koja je manja zemlja, ima mnogo više gejeva i gej brakova nego u Srbiji. Da li ti mnogo gledaš kao ljubav je ljubav, pa je podržavam iako ne, ponavljam, pa ja sam, ne, odgovorila sam ti. Ovo je medijski brak koji je napravljen zbog realitija i da bi njih dve imale medijsku korist, jer nikada o toj nekoj Aniti ne bi u životu ni Aniti čule, a ni o Matori, da nije realitija. Nikada o njima se ne bi pisalo da ne postoji ovaj medijski brak i nikada njih dve ne bi imale ili sponzore ili prostor u medijima ili prostor u emisijama da nisu napravila ovaj veštački brak. Baš toliko daleko neko dode da zbog medija... Tako, danas se sve radi zbog medija. Zavisi kako ti je, kako je psiha te osobe. Zapravo imaš Makijaveli rekao da preko leševa dolaziš do cilja, tako da znači njima cilj opravdava sredstvo. Svi žena mogu da se venčuju zbog marketinga i medija. Da, draga, ali ti ovdje objašnjam, konkretno si me pitala za moje mišljenje. Moje mišljenje je da ovo neće potrajati ni godinu, dve. Dobro. I da će oni iskoristiti samo trenutnu popularnost, veštačku instant popularnost nakon izlaska iz realitija, da to nije realno, jer Matora koliko god imala iskrenih emocija prema ženama, vidjeli smo od Sanje do svih onih da su je sve iskoristile, ogrebale se o njen moment instant slave. Ali još se ogrevo slavu? Instant... Pa mogu da nađu i muškarca da se ogrevo slavu? Ne, draga, ne mogu. Ako su, recimo, neki mulj ili neka donja lestvica...